Dobro. Ok, dakle, tema je danas zašto se nama lično dešava to što nam se dešava i zašto je sve tako kako je trenutno. To je jedna široka tema. Ovu prvu ću definitivno završiti danas, a ova druga možda sutra. Zašto je sve tako kakav je. Da. Dakle, danas ćemo pričati zašto se nama u životu dešava to što nam se dešava. Mi smo juče rekli ko smo mi. I to ću da ponovim, to je važno. Nadam se da mi niko to neće zameriti koji je juče bio tu. Znači, ko sam ja? I zato što ima nekoliko novih ljudi, pa ćemo nadograđivati, zato što to ima puno veze sa tim zašto nam se dešava to što nam se dešava. Dakle, ko smo mi? Mi smo duše. Šta je to duša? Duša je, pokušat ću da opišem na malo opipljiviji način, zato što duša je reč koju koristimo često, a čini mi se da je vrlo olako koristimo, da u stvari generalno ne razumemo šta je to. Pa ću to uporediti sa korelacijom tela i šta telu treba. Znači, telo je napravljeno uglavnom, u stvari od svih pet elemenata, ali uglavnom najviše ima vode. U zavisnosti od toga koliko je telo hidrirano, otprilike oko 70% je voda. I zato telo treba vodu da bi bilo zdravo i da može da funkcioniše. Redovno moramo unositi vodu da bi telo bilo zdravo. Isto tako duša je načinjena od onoga što nam treba. A šta nam treba? U svakom delu života od početka, kao bebe, pa deca, pa tineđeri, pa odrasli, pa stari. Znači, u bilo koje doba života nam je to potrebno. Šta je to? To je ljubav. Tako, svima nam treba ljubav, Radost. radost Mir. Mir. i mir. Ok, to smo ponovili od juče. Dakle, ljubav, radost i mir su apsolutno neophodne da bi mi kao bića, kao duše, bile zdrave i da možemo da funkcionišemo na zdrav način. I također možete da samo zamislite šta bi bilo kada ne bi doživljavali ljubav, kad ne bi ispoljavali ljubav, kad ne bi doživljavali radost, ispoljavali radost. Znači, to nešto ne bi bilo u redu sa nama kao bićima, tako. Zašto? Zato što su one apsolutno neophodne. E sad, kako telu treba ono od čega je sačinjeno, isto tako duši treba ono od čega je sačinjeno, to znači, a šta treba duši je ljubav, mir i radost, to znači da je duša sačinjena od ljubavi, mira i radosti. Šta to znači? Znači da sam ja ljubav, ja sam radost i ja sam mir. To također znači da sam ja izvor ljubavi, ja sam izvor mira, i ja sam izvor radosti. Dakle, ne moramo da putujemo po svetu, da tražimo od ljudi da nas vole, da su radosni, da ništa ne moramo da tražimo ni od koga. Ako nam dođe, super, razmenit ćemo i samom tom razmenom će se to pojačati. Ja? Razmena pojačava ljubav, razmena pojačava radost. A ako ne dođe, nema problema. U meni je izvor. Ja sada ovo što pričam, sada nadam se da vam lepo zvuči. Međutim, primenjivo je u životu. Znači, kad god vam treba ljubav, prvi korak, okrenite se prema sebi, unutra. Znači, introspekcija je broj jedan za bilo kakvu transformaciju, za bilo kakav duhovan napredak. Može reći introspekcija, ali tako? Znači, Da. okrećem se unutra, preispitujem sam sebe. Šta je? Šta ja? Šta verujem? Šta je istina toga što verujem? Šta možda nije istina?
onda to menjam i tako dalje. Znači, introspekcija je neophodna. A kad je ljubav u pitanju, pa i radost, bilo šta, nikada neću moći da dam kvalitetnu ljubav nikome ako je nemam u sebi. Ja mogu nešto možda da dam, donekle, da to nešto vredi, ali će to biti privremeno i kratkotrajno u stvari. Kratkotrajno. Zato što ako ja nemam ljubav prema sebi, ja ne mogu dam kvalitetnu ljubav drugima. Sada naglašavam ovo, malo više o ljubavi danas, zato što sam doživjela nešto danas što je bilo iz identiteta žrtve. Znači, ja sam žrtva, mene niko ne voli. Nije ljubav tamo negde. Izvor ljubavi je tu. Znači, ja sam izvor ljubavi i kao prvo, da bi ja dobila ljubav, nikad ne mogu da teram ljude da me vole. To se nikad neće desiti. Vi ste nikad uspjeli da naterate nekoga da vas vole. Kao prvo, primjena nije dobra. Znači, ljubav privlače ljubav, a ne da ja teram nekoga da me voli. Znači, ako ja želim da me neko voli, kao prvo dajem ljubav i onda, kao prvo, pre nego što dam ljubav, spojim se sama sa sobom. Spojim se sa tim centrom ljubavi, sa tim izvorom ljubavi koji je u meni. Ne samo da je u meni, nego sam ja to. Ja sam izvor ljubavi. Dakle, ja sam izvor ljubavi, prvo se spojim sa tim, sednem na onaj čvrsti tron. Sjećate se, tron gdje sam, se spajam sa svojim centrom. Tu sam postavljena i odatle, tek kad sam ja spojena sa tim izvorom ljubavi i sa svesnošću sam ja ljubav, tek onda mogu dati neku kvalitetnu ljubav i tek onda ima šanse da je nešto kvalitetno dobijem nazad. Znači, nikad ne možemo da nateramo nikoga da nas vole. Možda ćemo ih naterati da se prave da nas vole, ali nikad nećemo naterati nikoga da nas voli. Znači, ljubav privlači ljubav, a ne sila terati nekoga. Znači, ja znam da teoretski svi ovo znamo što ja pričam, ali moramo da primenimo to. Dakle, ako ja želim ljubav, da primim ljubav, kao prvo dajem ljubav. I to je to. Možda će se vratiti, možda neće, ali nema veze. U meni je centar i ja sam zadovoljna i ispunjena. A kad se vrati, to je super. Onda razmenimo, popovećamo, pa se veselimo, pa je fantastično. Ok. Dakle, ja sam izvor ljubavi, ja sam izvor sreće i ja sam izvor mira. Često pitanje koje dolazi nakon ovoga je zašto se onda svi ne ponašaju u skladu s tim. A to je zato što naše ponašanje ne zavisi od onoga što jesmo, nego od onoga što mislimo da jesmo. Tako da ako se ja smatram žrtvom, ja ću uvijek biti žrtva bez obzira što sam ja po definiciji izvor ljubavi. I po definiciji sam izvor sreće i izvor mira. I nikad ga neću imati, ni mir, ni sreću, ni ljubav, ako se identifikujem sa žrtvom. A žrtva, možda to zvuči ovako, šta, ko žrtva, ali samo prođite ulicom i slušajte šta ljudi pričaju. Svi se žale na nešto. A ako se neko žali, znači da misli da je žrtva. Onaj koji smatra da je gospodar sebe, to je obratno od žrtve, oni preuzimaju i odmah rade nešto u vezi toga. Znači, možda ću ja da podelim sa nekim nešto što mi se dešava u životu, neki problem koji hoću da rešim, ali ne zato što se žalim što mi je tako, nego da vidim da li ljudi mogu da mi pomognu, da mi daju neki savjet. To je to. Ali ako neko nema savjet ili bilo šta, ako ne očekujem savjet, nego samo žalim, onda je to znači da se identifikujem sa žrtvom, da sam ja žrtva. I to je ono, jadna ja, meni se stvari dešavaju, ja ne živim život, nego mi se život dešava. To je jako loša pozicija.
Je li to okej? Okay? Znači, svi smo izvor ljubavi, mira i sreće. To je recimo ta, eto, neko je predložio reći supstanca od čega je duša napravljena. Znači, to je duša. Nisam ja sad tamo neka duša, pa nešto nevidljivo, pa se nešto pomera. Ne. Ljubav. Koliko možete vidjeti ljubav, toliko je duša vidljiva. Koliko možete vidjeti radost, toliko je duša vidljiva. Znači, to je to. Ok. I onda biste možda rekli, ako smo svi izvor ljubavi, mira i sreće, onda smo svi isti. A nismo isti, jel tako? Različiti smo. E, sada počinjemo novu temu. Po čemu se mi razlikujemo? Ako smo svi, na fizičkom nivou, svi smo napravljeni, telo je napravljeno od krvi, mesa, kostiju, ali smo svi različiti. Mi smo isti, svi izgledamo drugačije. Isto tako na duhovnom nivou, i ako smo svi napravljeni, duša je napravljena od ljubavi, mira i sreće, svi smo različiti. Po čemu se razlikujemo? Razlikujemo se po potencijalu našem. Svaka duša ima svoj potencijal i potencijali su različiti. Ok, šta je potencijal duše? Potencijal duše je sposobnost duše da iskaže i doživi sebe, to jest da iskaže i doživi ljubav, radost i mir. Ok, kad govorimo o ljubavi, govorimo o bezuslovnoj ljubavi, ne govorimo o ljubavi ne mogu da živim bez tebe. To nije ljubav, to je, kako to zovemo? Ovisnost. Kako? Ovisnost. Da, ovisnost ili kako? Obsesija. Obsesija. Posesivnost. A to je vezanost neka. Vezanost. Znači, zavisim ili ovisim. Vezao sam se. To nije ljubav. Pričamo o ljubavi da ako neko hoće da ode, pustit ću ga da ode iz moje ljubavi prema toj osobi. A ne da vučem, ne mogu da živim bez tebe. Znači, neka svako bude onakav kakav želi i prihvatit ćemo ljude onakvi kakvi jesu. To je ona moć tolerancije o kojoj smo pričali. Ok. Dakle, različiti smo po potencijalu. Svima je sposobno odlučiti da doživi i iskaže ljubav, mir, radost. I zato ćete sresti ljude koji, ili bića, koji ne mogu ni da shvate šta u stvari znači bezuslovna ljubav. Ja sam sigurna da oni nisu tu, zato što ovo njih ne zanima. Ovo čemu mi danas pričamo, te ljude ne zanima. Tako da, da, ali sam sigurna da se sreli takve ljude. I zato ovo što delimo danas, o čemu pričamo, nije nešto što može da se priča, da se stane na javno mesto neko i da se priča bilo kome. Zato što većina ljudi neće shvatiti. Pričamo o šačici ljudi koja shvata ko smo mi, znači duše, izvor i koji možemo da doživimo i ostvarimo to što jesmo. A to je ljubav, mir i radost. Ok. Dakle, potencijali su nam različiti i shodno tome nam zavisi i dokle mi možemo da doživimo, ne donekle, nego potpuno, nam zavisi dokle možemo, do koje mere možemo doživimo ljubav i da iskažemo ljubav i radost i mir. I to je ok. Znači, mi se vodimo sa tim potencijalom i to je ok. Potencijal ne može da se menja, on je fiksan. Znači, to ne može da se menja. Moje rastojanje od mog potencijala može se menjati, ali potencijal je fiksan. I on je ok. Znači, s time se rodim. Ne samo da se rodimo, ako je fiksan. Duša, mislim, ja ne znam da li vi verujete u Reinkarnacija. reinkarnaciju,
Ali to je nešto što karakteriše dušu. Rađanje je kad duša dobije telo. Nije bitno da li je prvi život, drugi život, treći život, nije bitno. Da li je jedan jedini život, nije bitno. Taj potencijal karakteristika duše. Okej, nema veze sa telom. Telo, šta ima veze sa telom je ulogu, ima veze sa ulogom koja duša igra. Znači, dušica je ime moje uloge. Ali duša, ja, duša, igram ulogu dušice iz nekog razloga. Ok, ali pričat ćemo o tome, to nam je tema. A potencijal ima veze sa dušom. Uloga može zavisiti od potencijala, ali može da zavisi od toga kako treba da utičem na nešto, može da zavisi od onoga što sam uradila do sada. To je takozvana karma. Ako ne znam da li vi koristite tu reč, ja ne koristam previše tu reč. Ali zašto ne koristim reč karma? Ne koristim previše zato što nekako ima neku negativnu konotaciju, a nije negativna. Reč karma znači samo delo, delovanje, nešto radimo. Znači radnja, to je radnja. Može biti pozitivna, može biti negativna, može biti neutralna. Ali nekako kad kažemo karma, kad neko nešto, kad neko pati, pa kažemo karma, šta ćeš? Sudbina. Malo imam tu negativnu konotaciju i zato ne volim da koristim tu reč. A isto što dolazi uz tu reč karma je kazna. A ja ne vjerujem u kazne. I nepravda, ne vjerujem ni na nepravdu. Ali vidjet ćete zašto, objasnit ću to sve. To je okay do sada. Dobro. A sudbina? Kakve veze ima s tim? Vidjet ćemo koliko vremena imamo danas, ali spomenite, molim vas, pri kraju, ako to ne pokrijem već, ako imamo vremena, uradit ćemo, a ako ne, gdje su. To je jako bitno. Jako je bitno, zato što nekako pozivamo tu sudbinu često i živimo nekako po toj nekoj sudbini često, a nisam sigurna da li primjenjujemo sve to na pravi način. Tako da je važno tema. Ok. E sad. Mi smo trenutno na nekom rastojanju od tog potencijala. U stvari, naše ponašanje, odluke koje donosimo, naše reakcije na situacije u stvari zavise od dve stvari. Od mog jednog jedinstvenog potencijala. Zašto kažem jedan jedinstveni, unikatni? Zato što svi imamo različite potencijale. Možda su bliski. Možda je jedan 2,3, a drugi 2,31. Mislim, možda su bliski, ali su različiti. Kao da svako ima svoj broj, recimo. To je ono što zovemo na Dakle, svako ima neki svoj broj i taj broj označava taj potencijal. I to je fiksno, tu nema menjanja. Znači svaka duša, i to je sasvim ok, zato što ako ja nemam sposobnost da doživim bezuslovnu ljubav, ja neću ni tražiti. Tako da neću nikad tražiti nešto više od onoga što ja mogu. I to je jako dobro uređeno. A ako mogu da doživim mnogo više nego što sada to radim, gura će me, taj potencijal će me bezuslovno vući ka svom ostvarenju. Tako da ne moram ni o tome da brinem. Život će me vući ka tom ostvarenju. Znači, svako od nas je tu gde jeste. Ponašamo se, donosimo odluke, reagujemo na situacije u zavisnosti od potencijala koji je fiksan i od našeg trenutnog rastojanja od našeg potencijala koje se menja. Malo se približimo, malo se udaljimo i tako dalje. Trenutno, recimo, ako mi je potencijal ovdje, recimo da sam ja ovdje.
Znači, moj potencijal, moje najbolje ja je tu. Tu znam sve što mogu da znam. I kad pričam o znanju, ne pričam o kako se to kaže, ovo svjetskom znanju ili ovo... Knjiškom. Kako? Knjiškom, mislite iz knjiškom, da. Školskom. Knjišku ili bilo koje, ovo zemaljsko znanje. Svakodnevno. Kako? Svakodnevno. Svakodnevno ovo zemaljsko znanje, znači ne pričam o tome. Pričam o tome koliko ja poznajem sebe, ko sam ja, zašto sam ja tu, znači shvatam sve ovo duhovno i kad ono što mogu da shvatim, znači potencijal mi je tu, to je moj maksimum, moja najbolja verzija mene. To je moj potencijal. Ja, kad kažem mene, znači ja kao duša. Ovo je moj potencijal. Ali se nalazim tu. Trenutno nisam na svom potencijalu, ja sam tu. Ovde znam sve što mogu znati, a ovde ne znam sve što mogu znati. Ali šta znam? Šta znam u ovom trenutku sada? Ono što znam zavisi od toga šta sam naučila do sad. A šta sam naučila do sad je, recimo, od trenutka kad smo se rodili, učili smo posmatranjem, učili smo iz iskustva, učili smo iz obrazovanja, bilo to formalno obrazovanje u školi ili neformalno ovako što učimo drugih ljudi. Znači, u zavisnosti od svega toga, mi smo sada tu gde jesmo. Međutim, to može da bude kombinacija različita. Svi smo naučili sve i svašta, imali smo različite iskustva. Recimo, jedna beba hoće nešto. Igračku, bilo šta, hoće nešto. I mama ili tata kaže, ne može. E, beba hoće, ne daju joj. I ona počne da plače. I oni ne znaju šta, tu su ljudi, da se ne brukamo, daj igračku. Samo da ne plače. I daj igračku. Šta sad beba odakle može? Ako plače, možda dobijem ono što hoću. Ili možda nauči, čak i ako se ne osjećam tako, ako iskažem nešto, možda dobijem ono što hoću. A to se već zove manipulacija. I onda sljedeći put opet neka specijalna situacija. Beba hoće nešto, njoj ne daju. Ali specijalna situacija zato što neće, roditelji neće da beba galami, tu ima ljudi, tu na javnom su mjestu, ali beba počne da plače zato što ne daje to što hoće i ona opet dobije to što hoće i to je već, to radi. I onda pre nego što nisu ni svesni, nauče da manipuliraju, uopšte nisu svesni da to nije dobro. I kasnije upotrebljavaju to, vide da rade, manipulacija radi. Je tako? Manipulacija radi. Efikasna je. Ali iz etičkih razloga, ali etika mora da se nauči. Ako nisam imala prilike da je naučim, manipuliram do mile volje i postižem sve što hoću. A nisam uopšte svesna šta radim. Evo vidite to. Znači to je nešto što sam ja ugradila, izvežbala, znam kako, magistrirala sam, a nisam svesna da nije dobro. Ali ja nisam kriva. Uopšte. Nisu me naučili etički da to nije u redu. Nisu se bavili dovoljno samo, ali ni roditelji nisu krivi. I oni su uradili najbolje što su znali. Roditelji ne dobijaju, nema fakultet kako biti dobar roditelj. Nema obrazovanje kako biti dobar roditelj. Roditeljstvo dođe kad dođe. I niko nije kriv. Niko nije kriv. Niko nije kriv. Apsolutno ne možemo da krivimo nikoga, a najgore od svega je kad krivimo nekoga, onda se identifikujemo sa žrtvom. I onda sam nemoćna. Kad sam ja žrtva, to znači da predajem kontrolu mog života nekom drugom ili nečemu drugom. I onda nemam nikakvu kontrolu. A mi smo ovdje postavljamo gospodari sebe. I svog života. Tako da niko nije kriv. Desilo se šta se desilo. I nije bitno šta se desilo,
Bitno je da to što se sve desilo me napravilo ovakvom kakva jesam. I ja sam sada tu, a hoću biti tu. Je li to jasno? Mislim, to je toliko jednostavno, ali treba se suočiti sa tim. Znači, jedino što me razdvaja od onoga, od mog potencijala, od mojeg najboljeg ja, je šta? Ovdje znam sve što imam sposobno znati, a ovdje znam ono što sam naučila do sad, nešto je dobro i znam da je dobro, nešto nije tako dobro, ali sam svjesna da nije dobro i radim na tome, da to promenim, ali možda postoji nešto što nije tako dobro, a još nisam svjesna da nije dobro, znači moram ići u introspekciju da vidim šta tu ne valja, šta mogu da popravim i da onda radim. Znači, svi smo otprilike ova kombinacija, nešto više, nešto manje. Tu smo svi, negdje. Tu. Uglavnom, nismo tu. Koja je razlika između ove dve tačke i šta se treba desiti između ove dve tačke da bi postigli potencijal? Šta vi mislite? Osvještivati, to je jako dobra reč. Razmišljati, ali razmišljanje će mi pomoći da se osvestim i pomoći će mi da razumem nešto, da kliknem, da shvatim, ja? Ok. Ali da bi koristili istu tu terminologiju, znači ovdje znam sve što mogu da znam, svjesna sam, zato što tu postoji pre nego što se osvijesti moram nešto drugo da urodim, a to je učenje. Znači ovdje znam sve što mogu znati, a ovdje znam to što trenutno znam. Između ove dve tačke učenje. Učenje se mora objasniti. To je sve. E sada, kako učimo? Možemo da učimo kroz razmišljanje, možemo da učimo kroz ovakve razgovore kao što imamo danas. Međutim, ovi razgovori moraju da se primenjuju, inače razgovori su samo zabava i ništa više, ako se ne primenjuju. Dakle, to je lako učenje, meditacija je lako učenje. Međutim, ovaj naš potencijal hoće da se ostvari. Zašto? Svaki potencijal hoće da se ostvari. Kao što jedno malo seme koje je vrlo sitno, teško je vidjeti, a lako izgubiti, zato što je jako sitno. Zalijte ga sa malo vode i dajte mu malo sunčeve svjetlosti. Pretvorit će se u vrlo jedno značajno drvo, recimo, koje ne možete da izgubite, niti da ignorišete, ako idete lupit ćete u njega, je li tako? Tako da je vrlo značajno. Isto tako kao što potencijal tog semena želi da se ostvari i sa vrlo malo uloga se pretvori u značajno drvo, isto tako naš potencijal bezuslovno hoće da se ostvari, se realizira. E sada, ako mi imamo ovakve razgovore, primenjujemo, razmišljamo, čitamo, meditiramo, to je sve lak način i onda se time približavamo našem potencijalu. Međutim, potencijal vuče ka sebi, ka svom ostvarenju. Tako da ako ne radimo dovoljno sveg onog lakog, ako ne bude milom, bit će silom. Znači, mi ćemo definitivno svi doći do našeg potencijala. I tu nema dileme. Svi dolazimo do našeg potencijala. To za života. U ovom životu. Pokušavam da ne počnem novu temu. A temu koju ste vi predložili smo ostavili za sutra što niste bili tu. I to je sada odgovor na ovo pitanje bi bila ta druga tema. Je li to okej? Okay? Znači, sutra radimo tu novu temu više generalnu. A danas pričamo o nama. Zašto nam se dešava to što nam se dešava u životu? Dakle, ako učimo na lak način, približit ćemo se
život će nam biti lakši i približavat ćemo se lagano, ne lagano, na lakši način ćemo se približavati našem potencijalu. Ali ako ne, ako nismo otvoreni za učenje, onda će nam život biti malo teži. Zašto? Zato što ako naiđe prilika u životu, zato što naš potencijal, naš život priziva to gradivo koje mi još uvijek treba da naučimo, priziva ga, krenira nam neku situaciju u životu da bi mi naučili nešto. A ako naučimo, onda super, idemo bliže našem potencijalu. Ok, možda je bio neki izazov, ali smo naučili, sad smo se približili. Ali ako nismo naučili, šta onda? Ponavlja se. Malo je teže nego samo ponavljanje. Zašto? Zašto nisam naučila? Zato što nisam bila otvorena ka učenju. Ako nisam bila otvorena ka učenju, onda mora da se desi nešto da bi me otvorilo, pa tek onda da naučim. Znači, ta sljedeća lekcija koja, ili gradivo koje se ponavlja je malo teže da bi me otvorilo i da tek onda naučim. Evo, daću vam ovaj primjer, mislim, ima jako puno primjera, mogu da vam dam, ali evo, daću vam javni primjer ovog neurologa koji je doživeo drastičnu bolest da bi se osvestio. Zove se Iben Aleksandar. Ne znam da li sam. Da. On je u životu neurohirurg. Znači, teško koja nauka ide dalje, mislim, detaljnije nego neurohirurgija. Mislim, to je prilično napredna nauka. Prilike se možda meri sa roket naukom. Znači, vrlo naučno. I sad on cijeli život radi u toj nauci i naravno sve što radi je mora da bude evidentno. U nauci kad vidim, verujem, kad ne vidim, ne verujem. I on je tako živao svoj život. Međutim, on je bio tu, a njegov potencijal je bio tu. Njegov potencijal je da je on visoko duhovan. A nije bio duhovan zato što je neurohirurgija nije baš vrlo duhovna. I a on je totalno bio u toj nauci i bio je vrlo uspešan u svojoj karijeri. I bio je zatvoren ka učenju. Prema duhovnosti je bio zatvoren. Šta se njemu desilo? Oboleo je od meningitisa i to bio je inficiran mozak bakterijom koja vrlo retko napada mozak. Bakterija nije retka, ali vrlo retko napada mozak i vrlo retko od te bakterije se dobije meningitis. On je oboleo od toga, pao je u komu i naravno bio je pacijent svojih kolega na neurohirurgiji, zato što je mozak stradao. I oni su ga, pokušavali su da nešto uradi u vezi toga, međutim oni su počeli da odustaju i rekli su da je njegovo telo sada biljka, da čak i kad bi se oporavio i probudio, ne oporavio, nego kad bi se probudio iz kome, on bi živeo kao biljka. Toliko je bio oštećen mozak. Međutim, on je u toj komi doživeo iskustvo blizu smrti i tu je uvideo da je duša, imao je potpuno iskustvo, bilo je dramatično i drastično iskustvo da se on otvorio, shvatio je i pošto je shvatio lekciju, naučio je gradivo, vratio se u telo, duša se vratila u telo, oporavio se potpuno nakon nekog vremena, telo se oporavilo, i on sada piše knjige o duhovnosti. Ali šta je njemu trebalo da se desi? Grozna stvar. Da, strašno nešto, bolno, zamislite za sve oko njega, kad su već odustajali od njega, sve se to desilo dramatično i drastično, da bi on naučio nešto što je u njegovom potencijalu. A da je bio otvoren prema učenju, to iskustvo uopšte ne bi moralo da bude tako dramatično. Tako da što smo otvoreni ka učenju, to ćemo lakše putovati ka tom potencijalu i lakše će nam biti život. I naravno što smo bliže potencijalu, to će nam biti lakše život. Ako nam je težak život, to može značiti dve stvari. Ako doživljavamo život kao težak, to su dve stvari. Jedna je, možda smo daleko od potencijala, a druga je da nismo dovoljno otvoreni
učenje. A vrlo često su... Izvinite, duhovno učenje, mislite. Duhovno učenje, da, ne čitamo o enciklopediji i tome. Mislim, to donosi nešto u profesiji, u, ne znam, u nekom drugom delu života, ali pričamo o duhovnom učenju. Tako da, eto, sami sebe preispitajte kako doživljate život. Da li vam je težak ili je lak. Ako vam je težak život, onda preispitajte te dve stvari. Je najčešće kombinacija, zato što daleko sam od potencijala, zato što sam otvorena za učenje. Znači, kombinacija je najčešća. Ali ako mi je lak život, ako baš ovako lagano osjećam život, onda isto moram da se preispitam. Zato što nekad je život lak zato što idem na niže. Na niže je lakše ići nego na više, ili tako? Da. E, ali ako učim, trudim se, otvorena sam za učenje i učim. I što više učim, to sam bliže potencijalu, to nam je život isto lakše. Zašto? Zato što učimo pravila te... Znači, učimo zakon, uzročno-posledični zakon, znamo kako radi. Ja to zovem drama, međutim, ne mislim na nešto dramatično ili koristim reč drama u Šekspirovom smislu, kao ovaj celi svet je jedna velika scena, jel? I to što se dešava na toj sceni, ja to zovem drama. To je ona velika drama. Ali u stvari, moja mala drama je deo te velike drame. Znači, kad kažem, molim, predstava. Je predstava. Tako je. I mi smo svi glumci. Samo što nismo svesni. I zato i pričam o ovome da bi bili svesni. Dakle, da bi se približili na lak način našem potencijalu, treba biti otvoren učenje. E sada, recimo da postoji nešto što ja nisam naučila, ne znam, a u potencijalu mi je da mogu da znam, imam tu sposobnost, onda će moj život stvoriti tu neku situaciju da bi ja imala priliku da naučim to i da se približim potencijalu. E, sada ti izazovi, sada šta mi doživljamo izazovima? Kada vas neko pita, kad vas je neko pitao po prvi put u životu, neko pitanje, recimo koliko je 2 plus 2, jeste li to znali, jeste se rodili s tim znanjem? Ne. Niko nije znao koliko je 2 plus 2, to se uči. Znači, niko nije znao i kad su me pitali po prvi put, naravno, to je bio izazov. 2 plus 2, šta je to? Kako to? Kako se to računa? To je izazov. Zašto je izazov? Zato što ne znam. U trenutku kad sam naučila koliko je 2 plus 2, to više nije bio izazov. Čak što više, što se mene tiče, ja sam uživala u brojevima i zato sam nastavila sa matematikom. Znači, koja je razlika između izazova i običnog događaja? Izazov kao izazov doživljavam ono što ne znam, a obična situacija je ono što znam. Koliko puta na dan sabiramo i oduzimamo? Odemo u radnji, kupimo nešto, računi, plaćanje, stalno sabiremo i oduzimamo nešto. I to ne primećujemo uopšte, nije nikakav izazov. Zašto? Zato što smo naučili i to je to. Znači, što smo bliže našem potencijalu, to ćemo manje događaje u životu doživljavati kao izazov. Je to logično? Jel ima nekih pitanja sada? Okay. Mora bi da smo mi prilično daleko, da nas sve tuče po glavi. Da li ovo vam je odgovor? Znači, od ovog trenutka sada odlučite da primenjujete ovo i više vas ništa neće tući po glavi. A to stvari, to je to suočavanje sa problemima kad ih rješavaš. Da. Tako je, to je ono što smo juče pričali. Tako. Mnaženje načina kako je bilo. Dakle, sada, ako doživljamo nešto kao izazov, a obično te izazove ne zovemo izazovima, nego zovemo neprijatnim situacijama.
nešto se neprijatno desilo. A da bi situacija bila neprijatna, neko mora igrati ulogu u toj sceni, tom doživljaju, da učini situaciju neprijatno ili negativno, kako mi to često zovemo. Jao, nešto mi se loše desilo. Znači, neko igra negativnu ulogu da bi situacija bila loša. Zašto to stavljam pod navodnicima? Zato što nije loša. To je skrivena lekcija koja treba da se približi u potencijal. I sada neko igra negativnu ulogu u mom životu da bi mi priredio tu situaciju. I šta mi radimo u tom trenutku? Šta mi radimo u tom trenutku? Da li kažete, jao, zašto je ona to rekla sada? Zašto je on to morao da uradi? Jao, šta ću sada? I to kažemo. Ili, aha, šta trebam naučiti odavde? Da se približim svojom potencijalu. To dolazi drugo po redu. Prvo je zašto? Zašto? Zašto je neprijatelj? Šta bi cijeli dan u kreditu, jao? Da, to zašto mi se dešava to što mi se dešava je gubljenje vremena, gubljenje energije i to nikada ne radimo kad imamo moć pakiranja o kojoj smo pričali juče. Dakle, to zašto nam nije potrebno uopšte. Jedino zašto koje je potrebno je zašto se sada osjećam ovako? Znači, to je introspekcija. Zašto sam uradila to? To je introspekcija. Zašto u vezi mene je ok, ali zašto se meni ovo dešava? Zašto se meni ovo uvek dešava? To je gubljenje vremena i energije. Kukanja, da. Zašto baš meni uvek? Uvek ima razloga. Znači, šta radimo u tom trenutku kad imamo izazov? Okrenemo se protiv ljudi, ispitujemo zašto je ko šta rekao, zašto je ko šta uradio i tako dalje, ili izločimo lekciju iz toga, učimo i približavamo se našem potencijalu. Znači, možda ovo vama lepo zvuči, ali ništa se neće promijeniti u vašem životu ako ne primjenjujemo ovo. Znači, moramo da primjenjujemo ovo. Ne mogu vam opisati koliko je efikasno. Vrlo efikasno da sve što se dešava iskoristimo kao priliku da naučimo nešto. Sve, šta god, koliko god bilo izazovno. A život je pun izazova, tako? Koliko god je izazovno, nalazim nešto što možemo naučiti u toj situaciji. E pa ima poslovica, svako zlo za neko dobro. Tako je. Tako je. Odlično rečeno. Znači, svako zlo za neko dobro. Jedino što bi promijenilo to zlo je moja prilika da nešto naučim. Pa zato sam razmišljala. Dobro, to je baš poslovica. Da, da. Da, da. Ne, značenje je jako dobro. Jedino ima malo problema sa reči zlo. Ali zato što moja svjesnost, znači ja sam nekad, ja duša, sam nekad bila na svom potencijalu. Ja sam ta koja se udaljila. Ja sam ta koja sam se identifikovala sa nečim što nisam. I počela sam da dajem važnost i prioritete nečemu što nije važno. Recimo, grabljenje. Šta mi radimo u kapitalizmu? Samo grabljenje. Grabljenje. Zašto? To nikad ne grabi onaj koji sebe smatra dušom. A nismo mi onda, oni drugi. Nismo u funkciji. Da tražimo oni drugi, znači da se identifikujem sa ulogom žrtve. Puno tih stvari ima, ali oni to rade, a niko ne zna da odgovori ko su to oni. A pa ja ću mu reći. Ko su to oni? A eto, na primjer, vlada politike Hrvatske, jer sad je vlada. Bill Gates, na primjer. Jel znate kako se postaje dobar političar? Ne znam. Laže se. Ne. Manipulira. Kako se postaje dobar političar je tako što kad hoćete igračku, a ne daju vam, i počnete da plačete. Da, da. To je to. Manipuliraju se. Tako je, ali manipulacija je već nešto što ljudi možda rade svesno, nesvesno, ali su odrasli, recimo.
tako to zovemo, ali oni nisu, oni su to naučili od malih dana i ne znaju da može drugačije. Pa da su oni normalni, ne bi bili na tim pozicijama da razmišljaju. To je okej, okay, ali ja nemam nikakve koriste od kritikovanja drugih ljudi. Znači, a zašto idemo na izbor? Pa to svako odlučuje za sebe, ja ne znam zašto. Stavljena su poziciju da su dijeli. Okej, okay. Znači radit ću to što moram da radim. A ne ide, ja više ne znam. Najvažnije je da ja nisam afektirana i da nikad ne zaboravim moj cilj. Ma ravnodušna sam, nisam dala primjer. A ravnodušna nije baš tako pozitivna reč. Ja, znate zašto vam sada sve to govorim? Nada, ja osjećam da vi možete primiti to što ja govorim. Da, razumijem. Dakle, ravnodušna je malo onako otprilike baš me briga. A nije me. Nije da me briga. Briga me, ali neću dozvoliti da me nešto afektira. Utjecat ću na ono što mogu. Da, i ne zaboravimo da možemo da utječemo i na duhovnom nivou. Znači, šaljem ljubav, šaljem radost i šaljem mir, bezoslovno, kao što sunce sije svaki dan, uslovno. Znači, uvijek šaljem. Ne moram čak ni specifično da pomislim nekoga, nego šaljem celom svetu, onako zračim na sve strane. Treba puno toga. Verujte mi, imate. Svako od nas ovdje ima to u sebi. Zašto ne osjećamo to? I zato što se ne uštimavamo sa tim centrom, sa tim izvorom. Mamo sam rekla pod navodim. Da, da. A recite mi, što je s tim kad neki izazovi dugo traju? Je li to znači, nisi sposob? Učili, e? Nismo naučili još. Da. I sve postaje teže i teže što nismo naučili. Pa ne može vući uvijek ista stvar, nikako na zelenu. Mi nema idealnog života. Kako? Nema idealnog života, stalno se nešto događa. Kad je dosegneš, to samo ćeš lakše rješati. Lakše ćeš... Da, da, srednjotno ste u pravu u ovom životu, mada zavisi kako definišemo idealan život. Recimo, ja bi svoj život definisala idealno. A imala sam izazova u životu. Ja sama činjenica odakle ste putovali, dokle ste došli, koji je to izazov? Pa, izazov je kada ne znate, a kad znate, onda nije izazov. Meni je, nisam ponosna na to, ali je činjenica da mi je avion kao autobus. Sada. Sada. A nisam ponosna na to zato što, ne znam, možda je povećano zagađivanje time. Pa sam. Ali... Ali mislim da donosim više ovim što delim nego što štetim na drugom nivou. Tako da, eto, to je jedini razlog. Nikad ne putujem, znači definitivno nikad ne putujem da bi videla vodopad, da bi videla, nikad ne putujem iz tog razloga. Vidim da zadruženje neko kvalitetno, a ovo smatram isto kvalitetnim druženjem. Znači, to mi je jedini razlog zbog kojeg putujem. Da, izvolite. Manipulacija, ona se može, mislim, može se reći da je ovo što vi sad dajete manipuliranje. Znači, pokušavate svoje svjetonazor nam ponuditi, nazvate se da će se nama siliti, da ćemo to uzeti. Tako da, ta reč manipulacija, ma nešto ovih malo priča. Šta je bila ona? I da, da, upravo ste. Da. A recimo, ako sam ja roditelj i imam dete, dete je stvarno nerazumno i hoće nešto da radi što nema, što stvarno nema smisla. I vidim da sa pričanjem ne radi, sa objašnjavanjem logično ne radi, onda možda smislim način kako ako poznajem osobu dovoljno, da ih sučim sa nečim, da oni shvate i da promene tu odluku. Sve zavisi zašto, sa kojim se živo radi. E, jel postoji nekakva definicija loše manipulacije? Jel to postigati svoje ciljeve preko drugih? Pa, uglavnom je egocentrična manipulacija. Znači, radim nešto u svoju korist. E, isključivo u svoju korist. Da. A ako radim to sa najboljom željom za nekog drugog, onda je to donekle okej. Okay, ja? Mislim, da.
Ja bih rekla da je iz tog egocentričnog, ako to zbog toga radimo, zbog egocentričnog razloga, onda je definitivno čista negativna manipulacija. Da, to je širok pojam. Širok je pojam, zato što uvek se prilagođavam onome što želim da postignem. Odem na razgovor za posao. Otprilike, ja lično nikad neću ulagati da znam nešto što ne znam, ali ću možda predstaviti nešto na način na koji ja znam da oni žele da čuju. Ili naglasit ću nešto što mislim da zna, da će oni većim se sviđati. Ja. Pozitivno. Pa da, ali kad znate manipulaciju, onda je znate. Recimo, moja profesija je, između ostalog, je cyber security, to je ova bezbednost u svetu kompjutera. Ja tu mnogo toga znam. Znači, ja se držim etike da bi to bilo u dobre svrhe. Ne. Ali ja mogu i veliku štetu da napravim, zato što da bi znala kako da radim korisno, moram da znam kako da zaštitim. A da bi znala kako da zaštitim, treba znati kako napasti, jel? Znači, od čega se štitim. Ne. Da bi znala od čega se štitim, moram da znam i ono što nije dobro. Tako da mi puno toga znamo u našim poljima, u našim zanimanjima, ali se računa na etiku da koristimo. Recimo u nauci se puno toga radi sa dobrom namerom. Recimo, wow, podelili smo, sa ciljem, da? Podelili smo atom. Wow, koji je to izazov za jednog naučnika? Uspeli smo da podelimo atom. I to je super. Mi smo svi neki geekovi, ne znam kako se to kaže na hrvatskom. Genijalci. A ovi naučnici svi imaju neki izazov, oni hoće nešto da postignu iz dobrih namera, ali podelili smo atom. Znate što smo napravili od toga? Atomsku bombu. I sada je to više negativno nego pozitivno. Kao je ova umjetna inteligencija iz tog kudvoda. Tako je. Ko zna gde? Ja nikada u životu nisam bila načisto sa tom umjetnom inteligencijom. Kao matematičar imala sam jako puno prilika da se bavim umjetnom inteligencijom, ali nikad nisam bila načisto sa etikom i zato sam odlučila bolje ne. Ali, recimo sa ovom bezbednosti u računarstvu, nisam skoro značisto isto, ali malo više verujem tome nego veštačka inteligencija, zato što to je umjetna inteligencija. Ne znamo kuda vodi, ne znamo šta, koje sve posljedice, nismo ni svjesni koje sve posljedice mogu biti. A izazov je jako, meni je to vrlo privlačan izazov, da stvorim mašinu koja osjeća i koja razmišlja i koja... Ali čemu to vodi? Nisam sredila ni svoje emocije, nismo ni jednim drugima pomogli da sredimo svoje emocije, a stvaramo neko biće, igramo se bogova, da stvorimo neko biće koje osjeća i koje razmišlja. Koje nema duše, koje nema duše, emocije. Pogledajte, nuklearna bomba je grozna, ali natjerala Rusa i Amerikanci da sednu za stol i počne se dogovarati. Ta je igra konstantna, ta igra dualnosti je stalno dobro, loše, dobro, loše, dobro, loše. Međutim, mi tu verujemo da sve što se dešava, dešava se iz dobrog razloga. Iskoristit ću priliku da naučim nešto iz toga i to je to. I kad se naučim, približavam se svom potencijalu. Što sam bliža potencijalu, to mi je lepše živjeti. Umjetna inteligencija nas zapravo tjera da se prestanemo takmičiti i da počnemo surađivati. Jer ako se takmičimo uvjetima umjetne inteligencije, to je proces uvijek. Da li, koliko je ljudi na toj svjesnosti da tako ne radiš? Ne, znači, Moramo, mi puno toga moramo, ali neko radi, neko ne radi. Evo recimo što se zagađenja tiče, mi smo prešli kritičnu tačku, nema podatka. A znali smo sve vreme. Znali smo gde idemo. A sad je odjednom prekasno. Da. Tako da... Ili sam pod dojmom da je prekasno, jer majka zemlja ima svoje metode. E, da, ali ko je uštiman sa majkom zemljom da zna? Znači, ja lično verujem da sve što treba da uradimo je da uzdignemo našu svesnost. Zato što fizički svet je materializacija naše svesnosti.
Zemlja je takva kakva jeste trenutno zato što je naša svjesnost niska. Znači, mi ćemo možda usporiti i pomoći time što pazimo na ugljen dioksid, ugljen monoksid. Da sadimo stavu. A ova vremenske promjene i tako to. Možemo, što ste vi rekli? Saditi sabla, bilje. Tako, sve će to pomoći donekle. Međutim, jedna ključna stvar gdje treba da se trudimo je izdizanje naše svjesnosti. Zato što će priroda koja zna bolje od nas, pomoći ćemo je da ostvari to što zna. Trenutno je odmažemo, odmažemo dramatično, zato ne možete to da postignemo. Ali tako je. Kad mi, evo, šta mi radimo? Kopamo brda kamenje, pretvaramo u cigle i ne znam šta, gradimo kuću. Jel? Izgradili smo kuću, pomerili smo nešto s jednog mjesta na drugo. Kopamo rude, pravimo rupe u zemlji i naravno onda se čudimo odakle zemljotres. Ali šta se dešava? Izgradimo tu kuću. Ostavite kuću na miru. Ne radite joj ništa. Popadat će prašina, počet će bličice, pauci, životinjice da se useljavaju. Počet će ta cigla kamen, šta je znam već, da trune, da se pretvara u prah i da se pretvara u nešto. To će se pretvoriti u zemlju opet. Kao i naša tela. Sve se pretvara, jel? Prah se pretvara u prah. Iz praha u prah, iz prašinu u prašinu. To vam je to. Znači, to je na fizičkom nivou, ali fizički svet je materializacija naše svjesnosti. Sa uzidanjem naše, za izdizanjem naše svjesnosti pomoći ćemo fizičkom svetu da se pročisti. Samopoznanje je jedna stvar na koju možemo, mislim, ako je 100% samopoznanje, onda smo postigli smo potencijal. I svi problemi koje imamo su riješeni već na tim višim razinama svijeta. Samo trebamo doći do tih riješenja. Da li mi kad dođemo dotle više problema neće biti? Ano. Problemi nam dolaze samo zato što nismo tu. A kad smo tu, šta god se dešavalo više, nećemo doživljavati kao problemi, kao izazove. Da problemi dolaze da mi postanemo bolji i dobri. To je to. Znači sve što se dešava je prilika da učimo. Primjerice, jedan od najvećih problema ljudima je zabavljena životna partnera. Okay. I šta ako mi kad se podignemo na višu razinu svijesti, možemo samo privući idealnu osobu za nas bez toga što danas radi. Kad vi budete na tom nivou, neće vam trebati partner. Jako dobro. Imamo mnoho šta zrači što pripravati. Čak je problema što nije svašen. Da, ali... Da neće da bilo partner. Kad sam na tom nivou, znači da sam postigla svoj potencijal, znači da imam sve što mi treba. To mi je. A partner, oni... Treba dijeliti. A reprodukcije? Ne. Soulmate. A reprodukcija kako? Ne, soulmate... Ja ne vjerujem da postoji jedan soulmate, nego zavisi u koliko, znači ja imam svoj potencijal i na određenom sam rastojanju. Na ovom rastojanju će mi se činiti da je jedna duša moj soulmate, ali ako oni ostanu tu gdje jesu, a ja se razvijem, ta mi duša više neće biti soulmate, bit će neka druga duša soulmate, ili možda duše. I što sam bliža svom potencijalu, to ću više rezonirati sa dušama koje su bliske potencijalu i to će mi biti kao neki soulmates, ali to neću imati nikakvu potrebu za bilo kakvim soulmates kad postignem svoj potencijal. Ali ono, the soulmate, jedini soulmate, ja u to ne vjerujem. To je opet neka, soulmate je srodna duša. Srodna duša, srodna duša. Ja sam koristila isti, da, srodna duša. Ne. Ali jedna jedina srodna duša ne postoji. Zato kada, recimo, eto da koristim taj primjer sa životnim partnerom, životni partner. Imamo 20 i nešto godina, wow, spojili smo se, ništa nas ne razdvaja, mi se slažemo, sve iste stvari volimo, isto reagujemo i to je sve super. Međutim, život nam da jedan izazov, pa drugi izazov, pa treći, pa jedan ovako reaguje, drugi onako. Ovaj uči, ovaj ne uči, ovaj se razvija, ovaj se ne razvija i mi se rastanemo. Šta je bilo sa tim soulmate-ovima gdje su krenuli?
Znači nisu the soulmates. Engleski je to dobar, nije jedan jedini. Koliko nam je poznato, taj twin flame posvješta je drugčije od soulmate-a, to su blizanačke duše i kod njih ja mislim da postoji baš da su i one nekako upućene jedna na drugu, ali znači da, generalno, vjerojatno se može... Čak i da to postoji, nema potrebe za tim da mi sada nešto tu razbistrimo, što se toga tiče, zato što, recimo, one duše koje imaju slični potencijal, imat će više toga nešto jedno s drugim. I ako, zašto ćemo imati više jedno s drugim? Zato što imamo slično shvatanje, bolje ćemo se razumjeti, ali ne zato što smo neki blizanci na duhovnom nivou ili zato što smo srodne duše, nego jednostavno nam je potencijal bliži pa se bolje razumemo. Ali tih ima možda milion. Recimo, ja često, bar jednom godišnje, sad sam malo ređe za vreme COVID-a išla, ali bar jednom godišnje odem u Indiju i tamo su mi svi srodne duše. ne svi po ulici, nego tamo gdje idem. Idem u organizaciju koja se zove Akademija za bolji svet. Znači, ja odem u Akademiju za bolji svet. Ko ide tamo? Sve duše koje veruju u bolji svet, ne samo da veruju, nego rade i trude se da ovaj svet bude bolji. Svi su mi srodni. Znate kako se slažemo? Odem, znači, odem na obrok. Nikad se ne trudim da sednem sa nekim koga znam. Zato što pored koga god sednem, ugodne. Čuću fantastičnu neku priču, neka fantastična iskustva i to me obogaćuje. Svi smo srodni, ali nas je milion. Tu nema nikakvih blizanaca. Mogu da doživim osjećaj kao blizanac na duhovnom nivou, samo ako sretnem jednu takvu osobu, ali kad znam milion, nismo svi blizanci, ali smo bliski po nečemu, imamo isti cilj, sličan potencijal, na sličnom smo rastojanju od tog potencijala i to nas čini sličnima. Je, ali postojeće mi se blizanačke duše, čitao sam neke knjige. Okay. To moguće, ne kažem da ne. Međutim, na što se mi fokusiramo ovim razgovorima? Na one stvari koje mogu da mi učine život boljim. A to možda je istina, ali ja nemam potrebe da tražim tog blizanca kad nemam ništa, moj život se neće poboljšati. A i kako bi ga našla? Može se poboljšati. Stvari tome što ako ja radim na sebi, približem se tome i taj takozvani blizanci se približi tome, povećavamo mogućnost da ćemo se sresti. Tako da ne moram uopšte da razmišljam o blizancima, nego radim samo na sebi. Ma, moj početna stvar je bila, rekao sam, kad idemo za duhovnost, to je za jačanje svih potencijala, svi problemi koji danas imamo u ovoj niskoj fazi se zapravo riješe sami od sebe, jer svi smo svjesni da mnoge stvari se događaju u svijetu, nasilja vamo tamo, zato što ljudi žele biti jači, bolji, da se pokažu, dokažu, da nađu ljepšu, bolju, bogatije i dobro ono. Da. Zato što traže rukama, nogama, očima. Okay. Ako bi se duhovno kliknilo, ako bi se to kliknilo na jedan subtilniji način, otpala bi potreba za tim putim trkanjima, dokazivanjima, zarađivanjima, a sve to je... To je to, to sve što opisuje taj kapitalizam. Pa ne, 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 ga raditi onda kako treba. To je pa ne, ne, mislim, zasniva se na osnova kapitalizma je grabi što više možeš. Ne možeš Bogu i bogatstvu. Kako? Ne možeš Bogu i bogatstvu. Osnova kapitalizma je eksploatacija. To je suština. Kapitalizam je skroz dobar sistem. Dojam se do ovde. Ja samo kažem definiciju. Ali mi smo na jako dobrom mestu trenutno, jel? Ne, ne, nije crno-belo, ima tu... Ali dobro, znači... Sližio, educirao nas, dao nam je dokaz. Ok, sve je ovo zanimljivo, ali da se vratimo temi. Mogu bi samo nešto reći. Da mene brinu ovi koji vladaju svijetom, bilo državama, bilo ovi slični Bill Gatesu novcem i tako dalje. Mislim da njihov nivo svijesti nije zadovoljavajući. Znači, oni za sebe, ja za sebe. Da. Ako ja se okrenem i bunim se protiv Billa Gatesa ili svih ostalih tamo da ne imenujem, slični, onda sam ja žrtva.
Ja nisam žrtva, neka oni radi šta hoće, ja ću raditi. Ne, ne, u redu je, nego ja iz toga vidim da teško, dobro, ispadam žrtva kad tako mislim, teško nama jer nema među njima ti koji nas mogu voditi, mi odozdojimo. Ne treba ići u demonstracije. Znate šta, oni su na nekoj poziciji u fizičkom svetu. Da. A uopšte, ja odlučujem gdje sam, na kojoj sam poziciji u duhovnom svetu. Istina. Znači, ja sam na... Sinoć je baš bio Jeff Bezos i ovi svi koji vladaju svijetom. I onda je... Fizičkim svijetom. Da. Fizički, ali prosim, ne živimo u fizičkom. Ne. Čekaj. Fizičkom i duhovno. Ne, duhovno samo ako ja dozvolim. Samo na fizičkom da ne. Bio je jedan radnik, uposlenik, koji je dobio otkaz zato što se bunio znači protiv jako teških uvjeta rada. I on je dobio otkaz. I onda je počeo organizirati ljude oko sebe, ne samo u New Yorku, nego su ovdje u Americi, ukratko uspjeli su stvoriti sindikat. Sindikat da ljudi mogu se buniti i davati svoje prijedloge i boriti se za sebe. A što se događalo? Bezos je nemilosrdno otpustio more ljudi, znači otpusti ne znam 1000, zaposli novi 1000, zato što ovi ne znam što ih čeka. Prema tome, ja se ne bi složila s vama da on samo na tom fizičkom nivou. Ovaj čovjek ostao nezaposlen, bori se ne samo on, nego svi oni. Znači, radi se o milionima ljudi. Dobro. Jer on ima ogromno to, kako se zove. Ono što se ja mislila, ali masovno tlače ljudi. A koliko je bezočan, koliko je... A tako nas kontroliruje. Nina, to šta ću pričati, što sam vidio? On za sebe. Šta je on tu uradio? Ja sam... On je uradio nešto što je... Znači, on je nešto uradio što je uticalo na fizičke živote hiljadama ljudi. Koliko ste rekli, milionima. A neki su od njih bili afektirani, a neki nisu. Na fizičkom nivou su svi bili afektirani. Yes. Ali neki na duhovnom nivou nisu. E ti su gospodari svog sveta. Evo daću vam drugi primjer. S obzirom da sam... Evo, sad ću vam dati primjer. Znači, o čemu pričamo? Pričamo zašto nam se dešava to što sam dešava u životu. Da. Imam prijatelja, kolegu, koji se također, koji radi u polju bezbednosti u računarstvu. I tako smo se upoznali preko posla, ja? Preko struke. A radio je u delu Londona gdje sam ja jednom nedeljno držala nastavu i to nam je bilo razlog da svaki petak nakon moje nastave i za vreme njegovog ručka ručamo zajedno u gradu, tamo gdje on radi. A kada imate tu profesiju, znači bezbednost, računarska bezbednost, cyber security, tu nema puno milosti. Zašto? Zato što ste ključna osoba, znate sve tajne. Znate šta štitite. I jednog petka, dok sam ja imala nastavu, poslao mi on tekst i kaže, a nećemo danas ručati zajedno, ja sam dobio otkaz. I onda smo se kasnije čuli, a došao je na posao i samo što je stigao, šef mu je rekao, hajmo na kafu. I on je, čudno, zove me šef na kafu, hajmo na kafu, baš lepo idemo, se družimo. Otišli su na kafu, on mu je dao otkaz. Zašto je on to morao tako da izvede? Zato što može da učini previše štete iz neke ljutnje i ako je afektiran time, dok je na poslu, tako da mu nisu dali ni da pokupi svoje lične stvari. Nego su mu rekli, dođe za nedelju, za 7 dana i dali su mu kutiju sve njegove stvari koje mu treba reći. Šta je on uradio? Mi nismo išli na taj ručak, nije bitno. Šta je on uradio? Ta situacija mu je dala šansu da traži novi posao, bio je zaglavljen tu. On je iskoristio to, dobio posao, dobio mnogo bolji posao. Sad je na vrhu Intela, znate Intel kompjuterska firma, da mu nisu dali otkaz, on bi ostao tu i to bi bilo ok, on bi tu radio i to bi bilo to. Međutim, dobio otkaz. To ga je probudilo, traže posao na mnogim drugim mjestima i sada ima mnogo bolju karijeru. Zašto? Zato što je to što mu se desilo iskoristio kao priliku da nešto uradi. Zato manjine.
Ne, mogla, čini mi se... Znači, samo da ovaj primjer. Znači, taj koji je uradio to milionima ljudi, on je na određenoj razini svjesnosti i on će morati da doživi to što treba da doživi da bi došao do svog potencijala. I to nema nikakve veze sa mnom, to ima veze s njim. A ja, recimo da je meni dat otkaz, ja ću iskoristiti tu priliku da vidim, da prispitam svoj život, da vidim šta radi, možda mi treba dodatna edukacija, možda je ova profesija bolja, ona, ne, možda čak i nije ovdje nego na drugom mjestu. To mi je prilika da uradim ništa. Htjela sam reći da ovo pojedinačno razumim napredovanje, ali da meni djeluju, ja krivo možda i mislim, zastrašujuće ovi koji se nalaze na vrhovima u svijetu i da oni mogu zapravo uništiti cijeli svijet bez obzira kako mi duhovno napredujemo, prije nego li mi dođemo do potencijala. Eto, to mi pa... Da požurite. dakle, ja slušam vesti samo da bi imala neophodnu informaciju šta se dešava. A to je vrlo malo, zato što kad imate moć razlučivanja, o kojoj smo pričali jučer, vrlo vam malo treba da znate šta se dešava. Znači, meni ne trebaju detalji, nego globalno znam dokle smo došli, da, na kom smo u nivou svjesnosti. Donekle mi detalji trebaju čisto da znam gdje ići i gdje ne ići. Jel? Mm-hmm. Recimo da ne idem u Ukrajinu trenutno. Nije dobro vrijeme. Do te mere mi treba informacija. Sve drugo znamo da je niska svjesnost i da se svašta dešava. Moj zadatak lično nije da menjam druge ljude. Da, moj zadatak je da ja rastem, da se približam potencijalu i ako sam ikako u mogućnosti da drugima pomognem koji hoće da se približe potencijalu. A svaki put kad uradim nešto u životu, da li je to na nivou reči, da li je to na nivou misli, da li je to na nivou tela nekog, svaki put kad uradimo nešto, mi iskazujemo dokle smo došli. Koliko sam ja blizu potencijalu. I u zavisnosti od toga šta mi radimo, će nam ostatak života biti. Zato što ako sam sada uradila nešto i pokazala da sam daleko svog potencijala, potencijal će se odmah aktivirati da mi da priliku da naučim lekciju. Tako će i tom čovjeku isto to biti. On je otpustio nepravedno milion ljudi, on je uradio to, on je pokazao ovom takozvanom univerzumu, kako god želite zovite ga, na kom je nivou, ne da je Bog, on Bog nije. On je pokazao da možda misli da je Bog. A to je velika negativna stvar. U skladu s tim će njemu ostatak života biti. Znači, taj zakon, uzročno-posljedični zakon, uvek deluje. I sada možemo spomenuti tu nulu. Znači, moj potencijal je, kad sam ja na nuli, znači nula je u smislu da sam u balansu, uravnotežena, u miru, ekvilibrium, nirvana, ja sam na nuli. Što sam dalje od tog potencijala, što sam dalje od nule, znači što više iskazujem loše stvari, to znači pokazuje dokog sam daleko i tako će ta nula hoće da me vuče. Kao što voda, koliko god da je uznemirite, ona će uvijek težiti da bude mirna. Šta god se dešava, sve će težiti toj nekoj nuli. Tako i naš potencijal teži našem ostvarenju, tako da kogod šta radi, dobit će nešto nazad da bi došao do nule. Znači, taj uzročno-posljedični zakon je zakon. Da. Pa ima jedan kraj znanica, patnja je potrebna dok ne postane nepotrebna. I uloga patnje je da dođe do buđenja čovjeku, i kad se pravilno provodiš, počneš stvari glas uče, dok će se ponašati, patnja postaje nepotrebna. Okay. Patnja je teška. Patimo, jel? Ako učimo dok patimo, onda učimo silom. Ako ne učimo dok patimo, vrlo sporo se približavamo potencijalu. Znači, patnja ostavlja neki trag, dobar, međutim vrlo sporo. A ako učimo,
onda ne doživljamo patnju patnjom. Ako izazov smatram lekcijom, onda je lekcija prilika da naučim nešto, nije izazov. Tako, hoću reći da kad smo otvoreni za učenje, onda iako sada moram da zagrem stolicu da učim nešto, zadovoljstvo mi inspiriše me rezultat. Položit ću ispit ili postići ću nešto, šta god da je. A sama taj osjećaj patnje, da ja patim, to se već identifikujem sa nekom žrtvom. Znači, ja patim. Šta sve moram da uradim da bi postigla to? Ne. Želim to da postignem to. Šta treba uraditi da bi postigla to? To radi. Okay. Generalno, znači, ja sam potpuno vas razumela što ste mi rekli, ali moramo da pazimo, znam da su izreke ovakve ili onakve, ali moramo da pazimo reči na koje koristimo, zato što reči naše koje koristimo utiču na našu podsvest. I onda, kad dobijem priliku za učenje, ja se osjećam kao da patim. Ako to zovem patnjom. A ja neću da patim i ne zovem to patnjom, nego mi je prilika da naučim. Tako da, hajde da promenimo taj rečnik naš. Ali, ja ponovno ponoviti, znači, da. Mislim da sam precizno rekao, patnja je potrebna dok ne postane nepotrebna, a postane nepotrebna kad se probudiš. Znači, ne kad učiš, nego kad se provodiš, okay. Onda počinješ svača da te uče. To je proces koji traje godinama. Znači, da. Samo taj period do buđenja, do pamtica. Buđenje svijesta. To je sve super. Ali hajde da ne zovemo to patnjom za to vreme, nego neka bude prilika za učenje, tako ću vrlo brže prići toj tački osvješćenja. Zato što istraživala sam čak i to, znači preko drugih ljudi ovako istražujem, posmatram, ispitujem, kada samo patimo, kada stvarno patimo i samo patimo i ne učimo, vrlo sporo isplaćemo taj račun koji smo stvorili. Vrlo sporo. Sada koristim reči koje idu uz karmu, no? Isplaćemo račun. A u stvari šta radim je, pokazala sam da patnja je neotvorenost ka učenju. To je to. A ako sam uradila nešto, što god da sad uradim, ako je to nešto negativno, ja ću isprovocirati da mi život pošalje priliku da nešto naučim. E sad, ako ja učim, približit ću se, ako ne učim, patit ću. A mentalno zdravlje? Mislim, to je veliki izazov, to je najveći izazov od svega, zato što koliko god da mi je teško u fizičkom smislu, imam um koji će da reguliše kako ja to sve doživljavam. To je sada, mislim, jako možno. Da, mentalne bolesti su vrlo popularne trenutno i ulaze u razine koje nikad ni čuli ni vidjeli nismo. I to nam je veliki izazov. A to je sve zato što radimo stvari, a nismo svjesni posljedica. Ali sačuvala bi tu temu ipak za sutra, zato što pričat ćemo na svjetskom nivou sutra, a danas pričamo na svom ličnom nivou. Okay. E sada, da li ima nekih pitanja? Imam još puno toga da kažem. Da, izvolite. Meni je... imali nekakve pitanja. Meni je izazov tako da povežemo na celu situaciju koja se događa svakodnevno, da ljudi osobe sporta, da imaju egzistencijalnih problema i ovo činjenica da moj osobni odnos i moja borba za moj vlastiti potencijal je zapravo nekakav moj put i težnja moje duše. A ne, samo nemojte reći moje duše, molim vas. Da. Znači, vi ste duša, znači vaša težnja. Zato što naše reči imaju moć. Tako da, svaki put kad kažem moja duša, u stvari govorim sebi, ja sam telo. Da. Ali ne, to ponavljam i zbog ostalih, ne samo zbog vas. I ja bih recimo pokušala sad to na neki način pogledati. Činjenica je da mi živimo sad u ovom vremenu, u ovoj dimenziji i da tešimo ovome drugome. I meni se čini da bi tu možda eventualno ključ mogao biti onaj tron o kojem smo razgovarali. I ove situacije koje se događaju od patnje, šokovitih situacija, izazova. Ja sam recimo to prepoznala u sebi u zadnjih nekoliko godina. Meni su isto bili šokovi, izgubila sam posao i da pada ludepi svi, ne znam što nešto.
Međutim, onog trenutka kad sam ja uspjela da dođem do neke točke mira, onda bi ovako udahnem duboko, uđem u mir i ok, ajde sad da vidim šta sad ja mogu najbolje da uradim. I da pokušam, ovdje mi je jako, to mi je uvijek teško, ali ponekad uspijevam da se odvojim. Znači da pokušam da to gledam iz neke tiče perspektive. I što se uspijem bolje odvojiti od situacije, to sam efikasnija. Tako je. Jer onda to radim neostrašćeno, bez ljutnje, bez tih emocija koje me izbestiraju totalno i bace me. Onako, zaustavim se, umirim se. Sa mentalnog aspekta uspijevam da vidim tu stvar puno racionalnije. Tako je, i onda vidim da nije ni svako zlo za zlo, što je ovdje neko rekao. Ne kažem da će nužno se poslije toga i sad odmah ovako dogoditi nekakav preokret, ali sam ja sebi stvorila plan, ja sam sebi stvorila mogućnost da vidim nekakav izlaz. Dala sam si priliku da napravim sljedeći korak, pa onda korak po korak, pa onda idem. I to su recimo stvari koje ja reagiram na te izazove. Znači, to što vi radite, to je fantastično. Ali reći ću vam šta može još da vam da poboljša. Dakle, ako... dobro ste i vi rekli da ne napuštamo taj tron. Znači, vi u nekom trenutku dozvolite da siđete sa trona, afektirani se, ali onda znate šta radi. Da. Ali što više vežbate kad nema izazova, kad su idealne situacije, znači on ujutru, kad vam niko ne vuče ruku, ne zove, ne kucka, ništa, niko ne radi, sami se pripremite za to i onda će to sve, ta situacija stabilnija, stabilna situacija biti sve duža i duža i trajnije i trajnije. Znači, to je neophodno. Vi dobru stvar radite kad se nešto desi. Međutim, nije poenta da ja dozvolim da se desi, pa da onda se nosim sa situacijom. To je post festum. A treba ići prema. Unapred. To je to. Unapred. Znači, neću što više vežbam, to ću manje biti afektirana bilo kojom situacijom. A to kad ste vi afektirani, vi odlično to radite. Međutim, zašto da budem afektirana, pa da onda se tim se nosim nekako, neke metode, nego... Unapred, zato ovo što radimo tu sada, ako primjenjujemo baš ovaj životni stil, onda će ovaj životni stil podržavati tu stabilnost i onda, i ako mi sada koriste sve te metode sada sa nošenjem, sa životom, sa raznim situacijama, jednog dana kad prihvatim taj životni stil i kad postanem stabilna, onda mi te metode neće trebati uopšte, zato što nikad neću izaći iz šina. Ok. Te su metode korisne samo kad ja dopustim sebe da izađem sa šinom. Ali ja, ako moj životni stil ne dozvoljava to, onda mi te metode više neće trebati. Tako da dok vam koriste, super, ali radite paralelno na stabilnosti, ne silazite sa trona. Tron je, kad sam ja svesna, ponavljam za one koji nisu bili tu, znači ja sam svesna da sam izvor ljubavi, mira i radosti i čvrsto sedim na tom tronu, ništa ne može da me afektira. Ako dođe ljubav izvana, podelit ćemo je, razmnožit ćemo je, povećat će se. Radost također, sve je ostalo što se razmenjuje, što je dobro. A ako ne, mogu sam. Još uvijek je ok, sve mi je tu što mi treba. Ok. To ok? E sada. Prvo, verovatno ste doživjeli da izazovi u životu imaju različite nivoe. Tako, od nekih izazova je lakše otići, od nekih izazova je malo teže otići, a od nekih izazova ne može otići. Dakle, što vam je teže izbeći izazov, to vam važniju lekciju nosi. To ok. Okay. Recimo, ako imate neku izazovnu osobu u životu, što je teže otići od te osobe, to vam veću lekciju nosi. Recimo, ako hodate ulicom i neko uradi nešto, problem neki, nikom ništa, odete odatle, nije problem. Jel, i gotovo, završeno.
A ako je onda, ako je sused, nije baš lako, treba se preseliti. Nema bežanja, mislim ima bežanja, ali nije tako lako. Ako je kolega, koleginica, ok, možete promijeniti poslovni, to nije lako. Ako je u kući, ok, mogu se razvesti, ali je to nije lako. Ako je partner u pitanju. Ako su deca, sve teže i teže, tako? Ako su roditelji, isto teže. Tako da, što je teže otići, udaljiti se od tog izazova, to važno je lekciju nosi. Tako da, svi ti ljudi koji vam donose izazove, koji su vam bliski, u stvari vidite ih kao učitelje. Zato što vam donose priliku da naučite. Ja, koliko ja te učitelja imam. Ok, neka je to činjenica, nije problem. Malo vrinje. Zašto? Zato što vam pomažu, se približite svom potencijalu. Kako ste bliži potencijalu, to vam je lepše. Sad sam. Pa sljedeći put kad vam dođu, kad vam dođu u um, ne mora lično ovako fizički, zahvalite im se. Zovite ih učiteljima. Ne mora to da bude izgovoreno preko usana. Ma jasno. Smatrate ih. To je ono kontrastni pristup. Da, da, da. I dajte, šaljite im ljubav. Šaljite im ljubav. Zato što ako se neko nerazumno ponaša, a vi ih stalno kritikujete. Znači, oni su nerazumni, a vi kritikujete, kritika je negativna energija. Kad vi nabacujete negativnu energiju na nekoga ko radi nešto pogrešno, samo ga podržavate u tome što radi, znači negativno, negativno, kao da nalivate ulje na vatru. Ali kad im šaljete ljubav, onda će u najgorom slučaju ostati takvi kakvi jesu, a u najboljem slučaju će primiti tu vašu ljubav i početi transformacija. Znači, ne radimo to zato što hoćemo da se neko transformiše. Ne, to je pogrešan razlog. Nego radimo zašto što dajemo ljubav. Zašto dajemo ljubav? Molim? Jer smo mi ljubav. Znači što smo mi ljubav. Sad do prestaka ima, samo prestaka ima. Tako je. Da sam izvod ljubavi, ne mogu dati ništa. Da sam osim zrli. Samo da ima. Neki su mi. Ok, tako da ne trudite se da bežete od ljudi, mada kad već to kažem, morat ću reći i sljedeće. Još uvijek pričamo o temi zašto mi se dešava to što mi se dešava. Da, da. Dakle, sve što se dešava u životu, ali baš sve što možete da zamislite, da, dobro, loše, između, neutralno, što god da je, uvijek mi je pokazatelj dokle sam došla, gdje sam u odnosu na potencijal. Ako nešto dobro uradim, znači da sam to naučila. Ako nešto loše uradim, aha, to je indikacija na čemu treba raditi. Znači, uvijek je neki test. Uvijek je neka indikacija dok smo došli. To je test. I nemojmo bežati od testova. Testovi nam pomažu stalno da bi znali gdje smo. A mi smo već ostari. Ne. Ne. Ne, ne, ne. A mi telo je staro. Duša dalje. Telo je staro, telo je mlado, telo je što. Ako je. Ja duša, možda sam se inkarnirala puno puta i možda sam u fizičkom smislu bila tu jako dugo, ali to nema veze. Duša nema starost, duša nema početak, nema kraj, duša je večna. Ko zna šta sam bila u prošlom životu? Ko zna, ali nije ni bitno. Znate zašto? Zato što vi znate kakvi ste sada. A kakvi ste vi sada je... Vi ste se stvorili takve kresi kakve ste na osnovu onoga što je duša doživjela do sada. Ako se vi sada sebi sviđate, ako se sviđate sami sebi, znači da sve što se desilo ste iskoristili. Ne. Baš se sviđam se. Baš se to ne osim. Ali to ne znači da mi ne možemo biti bolji. Ma gdje ću više biti bolji. Sadi si, možda možete, možda ne možete. Nekada mi pao primjer, ja mladi, kada nas kada rastu, zamislim da je on cijelo vrijeme frustriran, dogod je mali dogod, da je cijelo vrijeme frustriran, nezadovoljan, nego tek kad dođe gore na neku i kaže,
Zar nije puno ljepše da on kaže ja sam strah, u rastu sam, život je divan, tako ja se rastem, sunce je tu, ptičice su tu. Ja tako, a i nema potrebe kad je već porastao da kaže ja šta sam, ja sve morao da preživim, da dođem. Ne, nego, nedavno mi je jedna studentica rekla, studentica na univerzitetu, kao da je ona nezadovoljna sa svojom prošlošću. Ja kažem, ti znaš šta je to? Prošlost je učinila ovakva, te učinila ovakvom kakva jesi. Ako nisi zadovoljna sa svojom prošlošću, znači da nisi zadovoljna sa sobom. Uradi nešto da postigneš, da budeš onakva kakva želiš biti i onda ćeš automatski biti zadovoljna sa tom istom prošlošću sa kojom sada nisi zadovoljna. Je vam logično ovo? Yes. Tako da, ako se žalimo na prošlost, znači da nismo zadovoljni sa sobom. A ponekad. Ako se nismo, ako nismo zadovoljni što ova ili ona je radi ovo ili ono, nisam zadovoljna sa sobom. Kad sam ja na tom svom tronu, bit ću zadovoljna sa svima. Ne zato što oni rade prave stvari. Ne. Svako radi svoje. I to razumem. To znači da ja razumijem da svako radi svoje. Svako mora da nauči svoje te neke lekcije i zato će raditi sve što treba da uradi negativno da bi isprovocirao tu lekciju koju treba da nauči. Ok, znači negativni pologan nema. I mi smo zapravo kao jedan orkestar života. Svako ima neke različite instrumente i sada ako ja imam onaj buban, glas moga s violinom, sad ću ja biti ljubomor na njega, prema violinu i što se piše. Tako je. Nego ću naučiti da bubnjam najbolje što mogu i da ja napravim neku dobru recit, je li tako? I možda treba, onda znate kada ima onaj cijela opera, ti samo na kraju napravim jako bum. Ali, ako ne uradi to u pravo vreme, promaši joj sve. Tako da i tajming važno se. Dobro, znači sve što se dešava u životu je test koji indicira dok smo došli. U isto vreme, je također jedno od dve stvari koje su uzajamno isključive. Može tako da se kaže? No, da. Ili je lekcija koju treba naučiti, a do sada smo o tome pričali puno, tako? Znači prilika da se nauči nešto, a ponekad, možda ređe, može biti i putokaz. Šta znači putokaz? Putokaz mi govori da treba otići odatle. E sada, jako je bitno da pravimo razliku, a to nam pomaže moć razlučivanja i moć prosluđivanja, tako je. Ono o čemu smo pričali juče, da procenim da li je ovo lekcija, prilika da se nešto nauči, ili je putokaz. Zašto je bitno razlučiti između ova dva? Zato što ako je putokaz, a ja ga tretiram lekcijom, a putokaz kaže idi odavde, a ja ostanem i lupam glavom u zid, hoću da naučim nešto, a tu nema ništa da se nauči. I može čak i naučim nešto loše. Zato što nema ničeg dobrog u toj situaciji da se nauči. A ako smatram da je putokaz, a u stvari je prilika da se nauči nešto, onda ću otići, a neću naučiti. Da li razumete što sam? Da, da. Ok. Znači, uvek je test, a u isto vreme je prilika da se nauči ili je vreme otići odatle. Ja lično tretiram situaciju kao lekciju da naučim sve što je moguće naučiti dok ne uvidim da je putokaz. Ako je, nekad naučim to što treba da se nauči, to je bilo to, ne treba otići odatle. I to treba razlučivati situacija ako šta god se desi. Recimo, u karijeri sam imala situacije kada nisam bila sigurna šta je, zato što sam imala kao šefa čovjeka koji nije razumeo profesiju i što sam ja htjela da postignem u svemu tome. Ako sam ja dekan fakulteta za računarstvo, a on ne razume računarstvo, ne koristi nikakvu tehnologiju, nema ni mobilni telefon. Kako ja njemu mogu da dokažem da naši studenti moraju uvek imati najnovije softver, najnoviji hardware, zato što i to će ostariti dok oni završe.
On to ne razume. On to ne razume zato što ne koristi tehnologiju, nema mobilni telefon, ne zna kako da najjednostavniju stvar uradi na aparatima. Recimo, u Londonu se putuje sa onim karticama, stavite novac na karticu i onda samo dodirujete i to vam skida novac. On nije znao kako da napuni to, nego je sekretarica morala ići da njemu privatnu karticu napuni. On je Marsovac. Ili je puno godina imao. Ne, jednostavno ga ne zanima takve stvari. Koristi onaj telefon fiksni i kad se pomeri, okej je to. Da. To nema problema, svako bira svoj život. Ali ja ne mogu da radim. Da. E, međutim, nisam otišla odmah. Ostala sam tu zato što sam uvedela neke kvalitete u tom čovjeku. A on je recimo moj primjer kad sam shvatila šta je to kada neko ne razume da sve što postiže je kroz manipulaciju. On je prvi čovjek u kome sam vidjela da on nije svjestan. On sve postiže manipulacijom. Ali nije namjerno, nego zašto ne znam nijedan drugi način. On stvarno nije znao šta će sa mnom. Nije znao kako da mi uradimo nešto zajedno. Zato što jedini način koji je znao je manipulacija, a ja sam manipulaciju zato što sam do onda već izoštrila moć razlučivanja. Vidjela sam manipulaciju iz daleka i nisam se dala. Ja nisam se predavala. Sad ne znam šta hoće. I on stvarno nije znao šta će sa mnom. Kako da radimo zajedno. Međutim, šta je jako dobro znao, možda je to bilo na osnovu te jako dobre manipulacije, on je jako dobro rukovodio sa nadređenima. Znači, on nije bio zvanično u rukovodećoj poziciji nadređenima, jako? On rukovodi nadređene oficijalno. Znači, on vodi podređene oficijalno. A ove iznad jako je dobro rukovodio njima i to je bilo jako korisno znati. Zato što, recimo, meni je bilo teško da postignem i da mu dokažem i da mu pokažem šta je nama potrebno. Ali, a kad mu pokažem da je potrebno, onda nema problema. Kod njega ništa nije bilo zaustavljivo iznad njega. Kad on odobri, odobreno je. Zato što je znao kako da rukovodi sa nadređenim. I to je, to sam manipulira i svim. Moguće. Međutim, pošto ja znam razliku, znači manipulacija je prisutna svuda, međutim, znam razliku između pozitivne i negativne manipulacije. Ako ja znam da je to za nešto dobro i pokazujem ljudima koji nisu informisani, onda je to ok. I pošto sam uvidjela da to zna dobro, rekla sam, aha, to je možda nešto što ja treba da naučim bolje. I ostala sam tu dok sam to nešto ne učila i onda sam znala 100%, u tom trenutku sam uvidjela da, zato što sam puno vremena provodila sam tim čovjekom, zato što smo bili na sastancima stalno. Jel? Na tim pozicijama ste stalno na nekim sastancima i on je počeo da utiče na mene, počela sam da učim stvari koje nisam htjela naučiti i onda sam vidjela definitivno da je to putokaz sada. I u trenutku kad sam pomislila da je to putokaz, vrata su se otvorila širom. To mi je odmah potvrda da ste nešto dobro procenili. Ne budu kas. Otvori se vrata. U trenutku kad sam odlučila da ovo nije radno mjesto za mene, da treba promijeniti radno mjesto, u tom trenutku, znači, vratila sam se u svoj ured i imala sam email u inboxu da mene traže, da ne moram ni ja da tražim posao. Mm-hmm. Znači, vrata su se širom otvorila. Ne kažem da bi ja otišla za bilo koji posao koji se mi nudi, nego bi to mi otvorilo vrata da se može, jel? Mogu. I onda sam krenula i onda sam... A htjela sam isto da, ovo što ste vi ovaj primjer dali, da je čovjek opustio milijon ljudi. Znači, u tom trenutku kad sam počela da tražim posao, dobila sam puno ponuda i naravno nisu to ponude za posao, nego oni samo kažu da oni vas žele. I onda su to neki pregovori, razgovori i onda se odluči da li se to desi ili ne. U tim silnim razgovorima koje sam imala za razno razne poslove, sam naučila mnogo više za tu poziciju koja je bila sljedeća, nego što sam naučila u prethodnom poslu. Kako to... Nema veze što... Molim? Korisno na kraju. Vrlo je korisno. Zato ja nisam žrtva kad meni neko ne da posao. Nisam žrtva kad me neko otpusti. Učiš od...
Učim od svega, sve mi je to prilika da naučim. I u tih milion ljudi koji su bili otpušteni, neko će naučiti lekciju i dobit će mnogo bolje poslove i bolje pozicije, neko će se educirati dalje i dobit će mnogo više, neki će biti žrtve zauvek. Ja verujem da sindikati treba postojati zato što konkurencija neka treba postojati da bi sve bilo u balansu. Međutim, ja nisam ta koja će biti u prvim redovima sindikata zato što je moj način da način da doprinesem uravnoteženju ovog sveta je nenasilni način. Gandijevski. Gandijevski. Recimo. Da. Kako ću to raditi? Tako što ću svima davati ljubav. U najgorem slučaju se ništa neće desiti, ali u najboljem slučaju oni koji percipiraju, koji su otvoreni, dobit će to nešto. Dobit će moju vibraciju. A ako se vi meni pridružite jedan po jedan, jedan po jedan, i mi to svi radimo, onda ćemo još veću razliku napraviti. I to je to. Eto, šta je Gandhi postigao? Šta je Nelson Mandela postigao? Da je Nelson Mandela sebe smatrao žrtvom. Šta bi bilo? A bio u zatvoru. Znači, i to nije imao ni fizičke mogućnosti da radi što hoće. Morao da radi što su mu rekli. Nije imao nikakve mogućnosti. Morao da bude tamo gdje je. Da se stvarao, smatrao žrtvom, ostao bi to tamo zauvek. Ali je imao moći. On je duhovno bio jak. Tako da je prebrodio sve i sada pričamo o njemu kao dobar primjer. To je to. A ti ljudi će otpuštati. Znači, zašto mi kažemo dajte čovjeku moć da vidite kakav je? Da. Da. Dakle, njemu je data moć i mi sad svi vidimo kakav je. Neko nije dobio moć i ne znamo kakav je, pa se pravi da je dobar. Ja ni samu sebe ne poznam dovoljno ako nemam te izazove neke koji će mi istestirati. Da vidimo dok smo došli. Dobiti posao na visokoj poziciji je mnogo veći izazov nego ne dobiti posao. Zamislite, dobite posao na visokoj poziciji. Vi ste sada pod mikroskopom, svi vas posmatraju i svi očekuju nešto od vas. Ajte, vi to ispunite. To je to. Znači, to je to. Tu prizmu percipiranja onoga što nam se dešava u životu treba promeniti. Treba predefinirati, naštimati kako treba. Nisu oni jadni ljudi. I meni, kad mi ispričate takvu priču, verujte mi da se ja više sažaljavam nad tim koji je dao otkaze, zato što će morati da prođe kroz sito i rešeto. Ja u to ne vjerujem. To je sasvim ok. I vaše je pravo da vjerujem. Nije problem. Da. Nije problem. Što on nije prašao već do sada? Zašto bi on imao moć, a ovih milion ljudi ne bi imalo moć? Zato što je možda... Evo sad ću vam reći zašto. Predno 70-80 godina, predno otprilike 80 godina je bilo 2 milijarde ljudi na ovom svetu. Je tako? Da. To znači da je 2 milijarde duša bilo utelovljeno. A sada nas ima više od 8. Znači, u nekom roku od 80 godina, što je neki prosječni životni vek, možda malo manje od toga, je prosječni životni vek za nas tu, na Balkanu, u jednom tom životnom veku se 4 puta povećao broj stanovnika. To znači da se 4 puta povećao broj duša koje su to. Ako se 4 puta povećao, populacija se povećala 4 puta u roku jednog životnog veka, to znači da u ovom trenutku najmanje 3/4 sveta, 3/4 duša koje su u telu su tu po prvi put u svom prvom životu. I tekuće koriste svoju slobodnu volju. Kako? I tekuće koriste svoju slobodnu volju, a prvo je koriste da sebi će naći. Svako je na drugoj razini. Možda je čovjek u prvom životu, nema nikakva iskustva, isprobava, vidi šta radi, šta ne radi. Nema blage veze, nikakva. A pošto sam ja možda akumulirala neku negativnu karmu, takozvanu, i sada moram nešto tu da isplatim, to jest da imam izazove da bi nešto naučila, onda ću biti možda jedna od tih koja je dobila otkaz. A on je odigrao dobro, fantastično odigrao svoju ulogu, kao ovako Novajlija na ovom svetu,
i bilo je neophodno da bude novalje, da bi uradio tako nešto nezrelo, da bi ja dobila otkaz, da bi ja imala neki izlaz, da bi ja nešto naučila. U meni, ako ništa, ova filozofija smirujuća. Jer sam bi prije okrivljavao nekoga ili sebe ili ovo ili ono, a sad zaključiš to je drama, mora se dogoditi, učit ćeš i gledaš pozitivno na to, ne negativno. Nije me satralo, nego me još unapređuje. Ali recimo, ako vi naučite ta pravila ove velike drame, vi ćete toliko znati kako, po kojim principima ona radi, da ćete znati od ovog trenutka nadalje šta će se dešavati. Nećete biti vidoviti. Zato što ta neka sposobnost za vidovitost, to neko dobije kao talent od rođenja, jel? Kao intuicija. Da. Ne, intuicija je nešto drugo. Ali tačno znate šta će se desiti samo zato što znate da sve što sledi će se desiti na osnovu onoga što je do sad bilo. Znači, meni će se u životu dešavati, sve što će mi se dešavati od sada pa nadalje, će biti u zavisnosti od onoga što sam do sada radila. Znači, znam šta sam radila, znam dok sam došla, znam šta još treba da učim i znam šta će se dešavati. Znači, neću ja znati u sitnice, a sutra ću jesti ovo, preko nije u tim detaljima, nego znam kroz šta ja kao duša treba proći da bi došla do svog potencijala. I to znamo i na globalnom nivou isto. Ali pričat ćemo o globalnom nivou sutra. Znači, sadašnjost određuje budućnost. Apsolutno. A prošlost je odlučila ovu sadašnjost. Sadašnjost. Prošlost je odlučila. Znači, to su te, to je taj uzročno-posljedični zakon. Znači, posljedica je posljedica nečega što je uzrokovalo to. Znači, nešto je potrebno uzrokovati. Nije posljedica došla tek tako. Ne bi se zvala posljedicom da je došla tek tako. Znači, posljedica je nečega što je uzrokovalo. Sad je na nje dobro. Sad ovdje. Sad je dobro. Ali budućnost će vam zavisiti od onoga što radite sada. Da. Tako da ne možemo da lenčavimo. Ili kako se to već kaže. Zato što mi sutra neće biti bolje nego juče. Da. Znači, moram da uradim nešto da bi mi sutra bilo bolje nego juče. Moram raditi na sebi. A u duhovnom smislu, ako ne radimo na sebi, onda idemo unazad. Znači, moramo da budemo aktivni, da idemo naprijed. Vi ste i zatražili sat, koliko znamo tu. Da. Okay. Hvala. Ja vidim s vremena vreme, ali danas nemamo ograničenja. Staćemo kad vi želite. Danas niko nema jogu. Da, da, da. I rečeno nam je da možemo da ostanemo dok vi želite. Mene zanima i to sutra globalno. Tu mi još nešto hladite. Ali još treba koncentracija za vas pratiti. Tako je. Vi odlučujete... Ima nekih pitanja ili komentara? Ja sam puna ljubavi koja izlazi iz vas. Moja ide u ljubav. I u vas. Izvinite, samo ne mogu čuti što se... Na početku pa ne znam nešto ponovili, ono je moći. Nisam ponovila. Nisam ponovila, ali imamo snimak. I ako želite snimak, ne da će onda. Ili Lilja, Lilja iz Lilja. Da. Imamo, imamo cijeli snimak. Video. Imamo video snimak. Kao i danas. Ok, ako nema pitanja, ja ću isključiti snimanje. Može? Može.